Super Srbija je jedinstven projekat gde zajedno pratimo i podržavamo naše preduzetnike da uspešno predstave i plasiraju svoje proizvode. Sam naziv je nastao kad smo bili u Sloveniji. Bila je neka ideja da se igramo rečima, da to na neki način bude šaljivo, dopadljivo. Da nešto si probao, nije uspelo, siguran sam da nije tolika ako nikad ne probaš u životu šta i kako. Super Srbija, epizoda Razbir briga. Nedelja u 18.45. Gledajte na Prvoj, kupujte u Roda marketima.